Troje polaznika Pravosudne akademije iz Niša bili su najbolji na evropskom takmičenju Temis, koje je održano u Lisabonu. Organizator takmičenja je Evropska mreža za trening sudija. Buduće sudije iz Niša bile su bolje od svojih kolega sa Pravosudnih akademije iz 8 evropskih zemalja. Oni su jednoglasnom odlukom žirija osvojili prvo mesto. Osjećaj je bio fenomenalan. Imali smo i tu čast da proglašenje bude u Ustavnom sudu Portugala. Nagradu nam je uručio predsednik Ustavnog suda i bilo je nekako nezaboravno iskustvo kada vam cijela sala aplaudira duže od 3 minuta. Na takmičenju se debatovalo i o tome kako sudije treba da se ponašaju na društvenim mrežama, šta smeju da lajkuju i da li mogu da budu prijatelji sa strankama u postupku. Ispitivanje rada pod pritiskom, ali naravno primjena celog tog stečenog znanja do sad, snalažljivost, čak i neka kreativnost i kritičko razmišljanje u zaključivanju, pošto mnogi od tih savremenih pravnih problema još uvek nemaju neki svoj definitivni odgovor pred sudovima. Uspeh je veliki tim pre što smo se takmičali u poznavanju prakse ne samo Evropskog suda za ljudska prava, već i suda pravde Evropske unije. Dakle, mi smo jedina zemlja koja nije država članica Evropske unije, a koja je imala svoje predstavnike u finalu. Mentor tima bila je Gordana Pavlović, sudija apelacionog suda u Nišu. Bilo je lepo biti iz Srbije tog dana kada su proglašavali pobednike, a naročito biti iz Niša. Tako da sam ja zaista ponosna na njih. Ako je Evropa prepoznala te vrednosti, ja se nadam da će i ova zemlja prepoznati vrednosti ovih mladih ljudi. U sudskom veću ovog takmičenja sedele su zvezde evropskog pravosuđa, a predsednica žirija bila je bivša zamenica predsednika Evropskog suda u Strasburu.